Ja sam palio traktor i orao se po nani sa svoj vreme stajala pored mene. I meni kaže, znaš li ti, kaže, da me ti ometaš, ja će zovem policiju. Zove, rekao, ja tebe ništa ne ometam. Niti te tiram, niti idem do tebe, nema problema. Ja si povrani udar, dosi dom, policija velje dom. Kaže, ti li si taj, taj ovaj, rekao, ja hvala pro dom. Kaže, ti si, kaže, rekao, tamo će pada krv. Ovo sam rekao, ja to rekao. A mu rekao, dokaza, pa ovaj, kaže, te kad? Pa nam možda kaže, ko će? Ja znam, ko sam rekao, takve gluposti, ja rekao, ne izbacim. Ja sam rekao, pa celu povrlo, a nju je rekao, zavolelo, što ja ne sam otišao kod nju, jer je ona došla kod mene, pa da me zaplaši, policija je došla dom. I kroz selo posle tija, glavni, što su u komisiju za komasaciju, oni pokušavaju, jer im odgovarava komasar, oni pokušavaju da zaplaše sledeće ljude iza mene koji treba da dođu, da pristaju, pa bilo ko, vredeno, nevredeno, i ta priča je probila kroz narod.